Zdravo. Poruke za Devicu. 3. nedelje juna su sledeće. S obzirom na to da smo uspostavili neki sklad sa sobom i sa drugima, osjećamo kako ljubav počinje da cveta. Zaljubljen sam ljubavlju u vazduhu. Love is in the air, every way I look around. Oh, love is in the air. Ok. Nastavi da ulažeš. Pruži ti se neka lepa šansa. Moguće da je veoma strastveno. Pred nama se nalazi nedelja u kojoj ćemo verovatno imati neki divan sastanak strastveni. Međutim, Devica uspeva i da promišlja o svemu i da se pomalo povuče od svega i često možda razmišljamo o prošlosti ili jednostavno nam je potrebno u toku dana neko vreme samo za sebe. Ako je reč o karijeri, ovo mi deluje prilično dobro, mada Devica povremeno energetski pada. Zašto? Pa zato što sumnja u sebe, sumnja da je univerzum sklon, Devica sumnja. Međutim, pred nama je seme neke divne ideje. To je ideja koja nas motiviše. Zapravo, to nije ideja, to je novi cilj ili strast za neko što. Fokusirani smo, strast se budi u nama. Kad je reč o ljubavi, tu je moguća neka nova veza, jer jednostavno postajemo svesni svoje misije, dublje razumevanje i dobijamo možda života kroz strast i javlja se u nama volja i odlučnost. Čutim, mi se nešto ne usuđujemo da napravimo neki korak veći, kao stojimo tu, cupkamo, oklevamo, pa se malo zavlačimo u sebe, ali morat ćemo nešto u ovoj nedelji da možda priznamo, jer će nekome, ne mora biti u ljubavi, može biti na bilo kom drugom, bilo kojoj drugoj sferi, jer će se nešto otkriti, slučajno će neko nešto reći. Neko treći će možda reći nešto. Budi na oprezu, moguća je rasprava. Stižu promene, budi oprezan. Bez okolišavanja, treba brz prodor u suštinu ovde da se napravi. Neko će biti veoma direktan, smeo, impulsivan, netolerantan, verovatno mi, jer slušamo glavu, a ne srce. Ne moramo biti mi, može biti bilo ko. Šta je izazov? Nastavi da ulažeš. Nastavi da ulažeš, postoji ovde mogućnost da imamo kontakt sa rakom ili da imamo kontakt sa ovom lavom i strelcem. Može biti i da ćemo doneti odluku da se posvetimo recimo raku ili nekakvom putovanju, možda je to putovanje preko vode, možda je putovanje preko okeana, ali to bi sve moglo da znači da ćemo napraviti neki izbor. Ako smo imali dve opcije, napravit ćemo izbor. Nepostojana osoba će biti, mislim, odbačena. Ajmo da vidimo asa štapova. Obećavajuća karta. Može označavati i pojačan libido. Što je za Devicu kojom vlada Vulkan? Sasvim okej. Da vidimo. Pa, imamo pored sebe mudrog partnera s kojima bismo, koji malo posjećamo i s kojim bismo mogli da imamo trajnu vezu. Međutim, nešto ćemo ovde morati da
kažemo, nešto će se otkriti. Ova karta može da označava špioniranje, posesivnost, ljubomoru. Dobro, i to se dešava u ljubavi. Da vidimo, šta će se to otkriti slučajno? Na primjer, ja pričam sa Žikom i Žika odjednom pomene peru, a ja sam baš nešto imala s perom, zanimljivo, i on mi otkrije to, to, to i to. Oh, znači, nešto će se otkriti. A može i sam Žika da se uplete i da kaže nešto što nije planirao. Znači, nešto će se otkriti. Da vidimo šta. Pa, to će dovesti do nekog sukoba i do pada energije. Ja imam utisak da treba biti vrlo pažljiv u ovoj nedelji. Ljubav postoji, možemo da nastavimo, da je razvijamo, ali kao da imamo neku stepenicu na kojoj ćemo se saplesti. I da ćemo onda reći, e, ja sad ne znam kako ću dalje, šta ću dalje. I čini mi se da će se devica povući u sebe. A moguće da će ovo otvaranje srca i ova burna neka strast ili neki susret dovesti do šoka. Kako sam se ja brzo predao i otvorio, kako sam ja sve ovo lako, možda nismo tako planirali. Možda ćemo zbog toga da se nesvesno zatvorimo. Da vidimo šta se to otkriva. Otkriva se da ovo može biti nešto u porodici, u kući, da imamo nekog govna lava strelca, da imamo nekoga u blizini možda, možda neku osobu bivšu, ne znam ko bi ovo mogao da bude, ali ta osoba je prilično. Ova osoba može da bude ili perverzna, ili na bilo koji način teška i nepodnošljiva. To bi moglo da se sredi strpljenjem. Ne znam da li je devica strpljiva. Znači, imamo možda nekog rođaka, imamo možda nekog saradnika i u vezi sa tim saradnikom otkrićemo nešto. Konačnom ishodu, oprez, pazi šta govori, govoriš, moguće je svađa. Moguće je svađa i šta ovde imamo? Pa dobro, sve će se to lepo na kraju završiti, jer ipak je osnovna karta u koja nas u ovoj nedelji podržava karta ljubavi, ljubavi u vazduhu. Šta je ovde bitno? Ovde je bitno da će možda neko od nas stariji, neko mudar, uspeti da nam kaže čuvaj tu ljubav, neguj to. Možda ćemo, čulom sluha ćemo ovde primiti informaciju. To može biti da će nam neko nešto reći ili ćemo bilo kako auditivno primiti tu informaciju. Imamo podršku, ako je ovo naš partner, on je veoma strpljiv, on je mudar, možda je stariji od nas ili starija duša, neko ko je dobar u biznisu ili neko ko je veoma romantičan. Znači, ovo će biti fino. Ova nedelja je lepa. I savet za devicu je da je vrlo važno kako mi stvari posmatramo. A mi stvari posmatramo čas ovako, čas onako, zato što smo sami nesigurni. Morat ćeš nešto da razlučiš i da doneseš odluku. Znači, ne možeš da se klackaš, hoću, neću, ti nisi vaga, ti si devica. Čuj svoju energiju, nemoj da se sekiraš mnogo, nemoj da se nerviraš. Optimistično, optimistično. Šta kažu karte koje govore o ljubavi? Šapat ljubavi. Šapat ljubavi devici kaže uključi svetlo svoga srca. Seti se vremena kada si doživela ljubav. Stvarno je vreme za ljubav. Vreme za ljubav. I šta kaže šamanski orakel? Grounding, moraš ostati povezan sa zemljom, zemljani si znak.
nemoj gubiti kontakt sa realnošću, sloni se leđima na drvo, oseti prirodu kako pulsira, prva čakra je u pitanju, prva čakra se tiče sigurnosti, ne dopusti da te strahovi sada kada počinje ova ljubav ili već cveta, da te strahovi ovde metaju. I još jednu kartu kaže, tokom noći će se dešavati neke lepe stvari, delikatno nešto. I šta još imamo? Želimo intimnost, potreba za intimnošću. I ajde, kad smo već kod ovih lepih karata, šta kaže? Pa znači, noć i jutro su nam ovde trenutno najbitniji delovi dana kada će se dešavati, rano jutro, kada će se dešavati nešto lepo. Fino!